A svakako da je vest o pokušaju atentata na slovačkog premijera i jedna od centralnih tema na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Pa tako kaže, atentat na premijera Slovačke, 5 metaka u hrabrog prijatelja Beograda. Od naslova bismo još izdvojili tuča gimnazijalaca na humanitarnom turniru, teško povređen profesor, Novak završio u urgentnom centru, Vučićevo žongliranje u spoljnoj politici, dobra kampanja može da popravi moguću štetu ove teme i sve ono što se dešava i na planu spoljne politike. Ovoga jutra analiziramo i komentarišemo u društvu direktora novinske agencije Beta. Moj sagovornik je Radomir Diklić. Dobro jutro, hvala što ste ovoga jutra sa nama. I hajde da se odmah osvrnemo na ovaj razgovor pređašnji. Evo, poslednje informacije govore da je slovački premijer preživeo pokušaj atentata, odnosno da je od ovog jutra stabilno, da je svestan da se obraća. Ono što su mediji juče prvu paralelu koju su napravili, kažu prvi napad na evropskog premijera posle atentata na Zorana Đinđića. Kako vi razumete ovu atmosferu u Slovačkoj? Šta može da donese? Pa, očito je da je atmosfera u Slovačkoj posle pobede, da tako kažem, relativno jako desnih snaga, politička atmosfera se jako zaoštrila i dovelo je do tog jednog nemilog čina koji je svakako nedopustiv i za svaku osudu. Slovačka je inače stabilna zemlja i verujem da će, i oni su ljudi, koliko ja ih poznajem, veoma racionalni i verujem da će oni ovu krizu koja je srećom za gospodina Fica će se završiti verovatno dobro. Da će oni tu krizu vrlo brzo prebroditi. Vaš sagovornik je i upravo rekao sada da će umeđu vremenu jedan od dva potpredsednika vršiti dužnost dok se premijer ne oporavi sasvim i čak može i iz bolnice da na neki način daje uputstva, ne može baš da bude operativan 100%, ali naravno da u Evropi i uopšte u svetu u 21. veku atentat na političara je neprihvatljiv, nego za svaku moguću osudu i s te strane, pre svega, Evropa je već juče pokazala veliku solidarnost prema Slovačkoj i prema premijeru, a mislim da neće to izazvati neke velike potrese u Slovačkoj. Da, e sad, da li ukoliko posmatramo to u širem kontekstu, dakle, znamo da je Fico jedan od evropskih političara koji je blizak Rusiji, koji se nije u Evropskoj uniji zalagao za izdvajanje novca za naoružanje Ukrajini. U tom kontekstu sada kad posmatramo da je tako uzavrela situacija, a kad znamo da imamo u Ukrajini sukob, onda se pomišlja, pa dobro, da li to sada onda može da ima neke veće razmere? Nije Slovačka neki veliki igrač u Evropi i svetu. Da, on je izrazito bio, ajde tako kažemo, jeste proruski orijentisan i on to nije ni krio i na kraju krajeva je i došao na vlast na kampanji koja se manje više zasnivala na tome da Slovačka ne treba da se, uslovno rečeno, meša previše u taj rat. Tako da Slovačka je svakako dovoljno zrela da može da prevaziđe tu krizu. Da li će to... To jednostavno pokazuje da s jedne strane jača desnica, jačaju u mnogim zemljama. Pa tu sam htjela da vas pitam koliko u stvari, koliko Slovačka treba da bude upozorenje, jer čini se da se ta bipolarnost stvari stvara u mnogim zemljama. Pa ima, ne treba smetnuti s uma da vi imate i glasove u zemljama koje su zvanično i izrazito podrška Ukrajini. Imate glasove da treba ipak razmisliti da li baš toliko ili ne toliko se mešati u ceo taj sukob. Tako da to upozorenje može da bude, ali u demokratskim društvima mehanizmi su takvi da je zapravo takav jedan besmislen i bezuman čin
kao atentat na neku ličnost, ne može trajno da promeni politiku te zemlje. Naravno da cela garnitura koja je iza Fica je slično razmišlja. To je njegova vlada. Na tome ne možete vi tek tako da sad, pošto će on, hvala Bogu, očigledno se oporaviti, on sad može samo da računa lično, on i njegova partija mogu samo da računaju po meni na veću popularnost. Što je loše ako gledamo međunarodne odnose. A da li može da se očekuje i ekstremniji stavovi onda njegove vlade? Ne verujem da, znate, ima tu ipak nekih pravila i držanja zakona. Nisu sve zemlje takve da se ne drže zakona i da zakon i ustav ne znače baš mnogo. Tako da, naravno, bit će sada neke represije, odnosno policija i sve nadležne službe će raditi svoj posao, ali da se na političkom planu nešto drastično promeni, zemlja članica Evropske unije teško to sebi može da dozvoli, jer postoje opet i mehanizmi unutar unije koji bi onda reagovali. Da. Ono što je odmah saopšteno, pošto je stigla ova informacija o pokušaju atentata, da će u posetu ići srpski predsednik Aleksandar Vučić, premijer Mađarske Viktor Orban, a onda su pojedini mediji preneli i naslov, dvojica slobodarskih lidera idu u posetu trećem. Koliko se formira sada neki novi ogranak među evropskim političarima koji su istih ili sličnih stavova, desno orijentisani, blizu nekog autokratskog? Ako je sloboda i slobodarstvo i ako je to desno i to ultra, skoro ultra desno, u nekim zemljama i ultra desno skretanje u politici, blisko čak i nekoj vrsti fašizacije, onda ja ne znam šta je sloboda. I ti slobodarski lideri pre svega bi morali da povedu računa više o slobodama u njihovim zemljama, a onda da idu da obilaze čoveka koji je nastradao i tu samo možemo da mu izrazimo želju da se oporavi kao čovek, a da jačaju desni pokreti, da jačaju da, recimo, vi imate u Francuskoj, koja je već jako značajna zemlja u Evropskoj uniji, jako, jako napredak Marine Le Pen, koja njen otac je bio, onako kako da kažem, baš koji je osnivač njene partije, je baš bio na ivici jednog, pre svega, rasista i nacionalista i skoro fašista. Ona nije daleko odmakla od toga, samo je... Kažu čak i da je ona i ekstremnija nekada po pitanju stavova. Ona je u nekim stvarima ekstremnija. Stvari se menjaju. Kad je on bio, osnivao partiju, nije bilo toliko migranata, nije bilo svih tih tema koje desnica u Evropi jako koristi. Kod nas ne koristi te teme, ali koristi neke druge. I igra na emocije i tako dalje. Prema tome, to su sve politike koje su opasne po demokratski svet. I sad slobodari, Orban i Vučić, to stvarno meni zvuči malo izrugivanje, izvinite, slobodi i terminu slobode. Da. Danas će lideri Zapadnog Balkana biti sa predstavnicima Evropske unije i Sjedinjenih američkih država u Kotoru. Koliko je sada ovo, znamo da su evropski izbori evo, za nekih desetak dana, možda malo više, koliko je ovo sada neki foto finiš u toj kampanji, koliko zaista tu sada može da dođe do nekih suštinskih promjena po pitanju odnosa Evrope prema Zapadnom Balkanu? Kampanja Evropa, Evropejci, da kažem, evropske zemlje, zemlje Unije su potpuno sada okrenute sebi. Njima je sad najvažnije kako će da prođu u izborima i kako će koja grupa politička da bude zastupljena u Evropskom parlamentu. Balkan, Zapadni Balkan, se nikad nije ni skidao sa agende Evropske unije. Da je ovo jedan od delova kampanje u Evropi
to je sasvim izvesno, ali da je neki naročito bitan u ovom trenutku za glasače u Evropi, nisam siguran, jer oni pre svega gledaju od čega se živi, znači šta predlažu sve te grupe i kako vide sebe, kako vide zemlje u Evropi. Pa će nam pokazati sada ti evropski izbori? Pa pokazat će trend. Šta se dešava, koje su to, ko uspeva, pre svega ti izbori nisu uvek mnogo nešto masovni bili. Mada raste interesovanje građana, barem je raslo, možda će sada doći do, jer se i evroskeptizam razvija u nekim zemljama. Znači, pokazat će šta i kako razmišljaju glasači o Evropi. A samim tim, ti isti ljudi posle izlazi na parlamentarne izbore u svojim zemljama i koje opcije političke u ovom trenutku napreduju, stagniraju ili opadaju. Tako da, to jeste pokazatelj. Drugo, ipak, to je Evropski parlament, on ima neke ozbiljne ingerencije, tako da nije sasvim svejedno i nikako nije svejedno da li će prevladati populističke, da budem najblaže, da najblaže definišem te grupe poslaničke, da li će oni prevladati ili ono što zovemo demokratske grupe. Da, juče je objavljena i nacrt rezolucije o Srebrenici. Saznali smo da je na dnevnom redu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija da će biti 23. maja. Predsednik Srbije, iako konstantno najavljuje diplomatsku borbu, kažu da su šanse minimalne. Kako su vaše očekivanja? Koje je najizvesniji epilog ove sage? Ja sam juče čuo da neki od provladinih medija kaže da smo zabeležili još jedan veliki uspeh oko odlaganja te sednice. A onda sam na nekim drugim medijima čuo da u stvari su Sjedinjene Američke Države tražile odlaganje jer nisu u konsultacijama uspele da postignu neki zadovoljavajući konsenzus, za njih zadovoljavajući konsenzus. Tako da to odlaganje ipak nema veze sa nekim našim velikim diplomatskim uspesima. Navodilo se da je to zbog amandmana koje je podnela Crna Gora. To niko ne može tačno da zna šta se dešava iza kulisa. Zemlje koje se ozbiljno bave diplomatijom su uvek diskretne prilikom pripreme takvih nekih glasanja. Ono što je sigurno to je da treba uvek ponoviti i ja stvarno želim da ponovim da ljudi shvate da ta rezolucija nije protiv srpskog naroda, da nije protiv Srbije. Ona jeste, tu se slažem, ne baš mnogo pravedna, jer je bilo i drugih sličnih kriminalnih dela, ratnih zločina koji nisu imali takav neki sled stvari. Ali ovo što predsjednik pokušava da sve vreme govori da je to protiv Srbije i srpskog naroda i da se on bori ko lav, ali neće uspeti, to je sve u jednom delu ispinovanje. I predizborna možda, jer na kraju krajeva potpuno je besmisleno, naša kampanja za lokalne izbore se pretvorila u kampanju oko Srebrenice, oko Jasenovca, a radi se o lokalnim izborima, da li će neki grad imati bolju infrastrukturu ili neće, saobraćaj i sl. Da. I od trenutka kada se pojavila ideja o Svesrpskom saboru, usledile su licitacije kad će on biti održan. Pa se onda konstantno odlaže taj datum. Sada poslednji datum kada se očekuje taj skup biće 8. jun. Što onda postaje nelogično ukoliko se doživljavao taj sabor kao deo predizborne kampanje. Dakle, biće održan posle održavanja tih lokalnih izbora. Ali koja je poenta? Jel mislite da se ipak očekuje diplomatska pobeda? Pa očekujete da će ovaj sabor biti neki vid, da će imati neki vid slavljeničke atmosfere? Veoma je teško meni, barem da zamislim da
da će zapadne zemlje, na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, sebi dozvoliti takav jedan poraz. Ja više vidim kao taj sabor posle lokalnih izbora na kojima pretpostavljam da vlast računa, obzirom na sve marifetluke kojima je pribegla, da će dobro proći, pre svega u Beogradu, da to onda treba da zapravo s jedne strane bude trijumf politike, odnosno da se zatrpa to što se desilo sa rezolucijom. Ako vi vodite mesecima priču o tome da smo mi ugroženi kao narod i zemlja i to sve, i onda se usvoji takav dokument, onda vi morate nešto, barem je to u filozofiji, političkoj filozofiji vladajuće stranke i predsjednika Vučića, da to malo zatrpate, da se to zaboravi. Ajmo, sada smo, jel, mi smo jaki, veliki i svugde prisutni. Pri čemu se opet ne vodi računa o tome kako sve to vide naši susedi, koji su i danas, i juče, i sutra će biti tu pored nas. Šta o tome misle ljudi u Bosni i Hercegovini, i Crnoj Gori, i Hrvatskoj, i čak i u Makedoniji, i na Kosovu. Šta oni misle o tom jednom saborovanju Srba, odnosno ne Srba, nego nekih političkih struktura koje pokušavaju uz pomoć Srpske pravoslavne crkve da nametnu to jedno svesrpsko okupljanje. Mislim da to nije dobar potez na Balkanu, u Zapadnom, gde još smo daleko od toga da smo sredili odnose među susedima. Da, kažete malo pre, pretpostavljate da vlast očekuje da će pobediti na ovim lokalnim izborima. Vidimo šta se dešava na opozicionom polu. Sada i oni koji su se opredelili da izađu na izbore preispituju tu odluku, odnosno, kažete malo pre, sve te manifetluke koje sprovodi vlast, izgleda da uspešno sabotira opozicione namere. Jel opet vlast uspeva da nadigra opoziciju? Koliko mislite da će biti mogući iole pošten izborni proces? Neko baš od opozicionih političara koji učestvuje na izborima je rekao da ti izbori ne mogu da budu ni fer ni pošteni, ali da moraju da na njih izađu. Je li to ispravan stav? Zato što je jedan stav koji stalno provejava pa SNS, pa Vučić, pa nikada oni neće dati uslove i nikada neće omogućiti poštene izborne uslove. Znate, kad nemamo, a nemamo, jake demokratske institucije, onda se to tako dešava. Svaka vlast hoće da ostane na vlasti. Ali kad postoje jake pravile institucije, to ne može. Ovde to još uvek može. Ali s druge strane, šta ako svi dignu ruke? Ako kažemo pa ne možemo, i onda aj zdravo. Je li bojkot dizanje ruku? Pa bojkot je dao svoje rezultate za ove izbore prethodne u decembru, tako bilo, 17. Sada ovo nije bojkot. Kažete, bojkot bi dao, da su bojkotovani decembarski izbori, kažete da bi dao neke rezultate? Pa dao bi neke rezultate, verovatno. Znate šta, pojačava se pažnja Evrope prema tome što se ovde dešava na tom političkom planu, unutrašnjem političkom planu je sve veća, jer naravno ima tu i međunarodni faktor, se smatra da jačaju, što je tačno i kod nas, odnosno možda su i ranije bile, ali prekrivene, a sada su dosta jasno vidljive snage koje vuku, proruske snage, da tako kažem. Tako da to mora da zabrine Zapad, ne samo to, nego odsustvo mnogih sloboda, da ne pominjemo slobodu medija, iako naš predsjednik stalno tvrdi da to je najslobodnije moguće. Teško je zamislivo da je ovo što se dešava u medijskoj sferi baš sve sloboda i fer utakmica i nešto što je po evropskim standardima. Tako da bojkot sada, danas, ne bi dao po meni rezultate, zato što ne zaboravimo da Srbija nije samo Beograd. Beograd jeste važan, ali je važna Srbija.
važan je Niš, važan je Novi Sad, važna je Šumadija, važna je Istočna Srbija, Jug. Sve su to ljudi gde postoje opozicione snage, gde postoji nezadovoljstvo naroda, ljudi, građana, onim što se dešava poslednjih 12 godina. To sve ide, eskalira u negativnom smeru. Tako da tu negde moraju da počnu promene. Naravno da bismo svi voleli da promene zahvate i glavni grad. Ja se nadam da će makar u centralnim opštinama, na opštinskom nivou to da se desi. Na gradskom mislim da je ova vlast spremna da učini sve da ne izgubi Beograd. Da, i evo, spominjete kakva je medijska slika. Niste slučajno baš danas naš gost. Želili smo da budete u danu kada se obeležava 30. godišnjica novinske agencije Beta. To ćete danas od 14 sati u Medija centru i obeležite jednom međunarodnom konferencijom o izazovima informativnih medija u digitalnom vremenu. Pa evo sad kada se osvrnete na te tri decenije, kad su bile velike, je li bilo nekada apsolutne slobode i nezavisnosti? Apsolutna sloboda ne postoji. Vi ste u jednom društvu, ali postoji sloboda koja je bila, ja mislim, posle 2000-te, odnosno, da, 2000-te, bio je period kada je mogla da se gradi ta normalna, fair utakmica na tržištu informacija. Beta jeste osnovana, odnosno počela da emituje vesti pre 30 godina, 4. maja tačnije, ali dve godine pre toga su grupa novinara, osam novinara, od kojih neki veoma ugledni iz, recimo, Saša Nenadović, Aleksandar Nenadović, Saša, koji je veoma ugledan, stariji se sećaju, bio spoljnopolitički komentator Politike, ili Stevan Nikšić, koji je bio glavni urednik NIN-a, i šestoro od nas iz agencije Tanjug, koji se nismo slagali sa ratno-huškačkom uređivačkom politikom, smo rešili da napravimo tu, da pokušamo da napravimo novinsku agenciju. Koliko je taj pokušaj uspeo, evo, 30 godina, nekako se borimo na tom tržištu. Apsolutne slobode nema, ali ima pravila, ima kodeks novinarstva, ima, mislim, evo, ovde predavnom su raznorazniti mediji, jer vi kad to pogledate, šta sve su u stanju da napišu neki informeri ili tako neki obskurni, ja ne bih zvao to baš neki mediji, a to je katastrofa, šta su oni sve sposobni da urade. A mi se borimo da preživimo, kao i još ta jedna mala grupa nezavisnih medija. Koja služi u stvari predsjedniku da onda tvrdi da ipak postoje slobode u medijima. Da, čini se naravno da to jako... Da smo najčešće na meti, a da u stvari služimo kao kontrateža da on može da se pohvali sa pluralizmom medijskim. Da. Može da se hvali, ali mislim da su svi razumeli u svetu koji se time bave da bi pravi potez, recimo, ka slobodi izražavanja medijskoj slobodi, recimo, bio, ajde da pređemo na vaš teren, da se dodeli peta frekvenca. Recimo, džaba je to ako ste vi na kablu, a ako 20 km od Beograda, ne možete da imate na kablu. Jednostavno, operateri su ti koji ne uključuju vaš program ili Nove ili bilo koga drugoga. Drugo, pogledajte vi tu, lokalni mediji su svi pod kontrolom. Lokalni je elektronski, a i vrlo malo sad ima i pisanih. Sve je to pod kontrolom vlasti. Naravno, to su kao privatizovano je. Pa kad dođu konkursi za programsko sufinansiranje, vi imate medije, po znacima navoda, koji se pojave dan pre konkursa i dobiju to finansiranje, a neki drugi mogu samo da sanjaju o tome.
Da, epa, hvala vam. Hvala vam što ste ovoga jutra bili moj sagovornik i srećan rođendan još jednom. Hvala vam. Da, hvala što ste, eto što postojite tu posljednje tri decenije.